Granični prelaz Batrovci najveći je granični prelaz na teritoriji opštine Šid i jedan je od prometnijih u celoj Srbiji. Odavde prođe godišnje oko 7,5 miliona putnika. Kažite nam koliko se čeka na izlasku, a koliko na ulasku u našu državu ovog momenta? Pa kao što vidite, saobraćaj se odvija sa frekvencijom pojačanog intenziteta. To je uobičajeno za ovo doba godine, turistička sezona je u punom jeku, da tako kažem. Putnici na izlazu iz Republike Srbije čekaju 15 minuta, dok na ulazu u Republiku Srbiju putnici čekaju do 1 sat. Znači, to je uobičajeno za dane vikenda pre svega. Preduzimamo sve mogućnosti, sve što je u našoj moći da odradimo kontrolu, znači zakonito je profesionalno i da naši putnici što kraće čekaju na kontrolu. Kao što vidite, granični prelaz Batrovci je moderan granični prelaz. Tokom 2017. je izvršena rekonstrukcija i proširenje, tako da možemo adekvatno da odgovorimo potrebama putnika. Svi policijski službenici su na svojim radnim mestima, kolege iz uprave carine također, tako da mislim da ćemo pitanje gužvi i čekanja rešiti do kraja vikenda. Evo, gužve su počele, turistička sezona je u jeku. Do kada će trajati ove gužve? Kao i svake godine, jul i avgust su najfrekventniji meseci na graničnom prelazu Batrovci. Očekujemo na ulazu u Republiku Srbiju da će čekanje, odnosno gužve, da će prestati tamo negde oko polovine avgusta meseca, kada se očekuje pojačanje saobraćaja na izlazu iz Republike Srbije. Svi putnici koji su ušli u Republiku Srbiju i otišli na svoje krajnje destinacije se vraćaju nazad na svoja radna mesta gde inače imaju svoja prebivališta. Tako da očekujemo definitivno da će se gužve smanjiti početkom septembra meseca. Da li granična policija radi u pojačanom sastavu? Svakako, mi pratimo intenzitet saobraćaja i adekvatno reagujemo. Znači, koristimo sve raspoložive kapacitete i naše mogućnosti. Evo, čuli ste, poštovani gledaoci, pored graničnog prelaza u Batrovcima, na teritoriji Šidske opštine postoje još tri granična prelaza. Kako saznajemo, i tamo se tokom vikenda očekuje pojačan saobraćaj. Svima koji su se uputili preko ovog ili nekog drugog graničnog prelaza, želimo sretan put do odredišta. Za Kopernikus televiziju, Blaženka Đerčan.